Ova blokada će otprilike trajati do 3 sata, znači kada se naši građani budu vraćali s posla, da im makar toliko ne zasmetamo da mogu kući da se vrate bez nekih većih problema. Koristim ovu priliku da se izvinim svim građanima na ovaj nepopularan potez što smo se odlučili, jer mi stvarno ne znamo kako drugačije da nateramo ljudi iz vlade i banaka da nas pozovu na te pregovore, da saznamo našu sudbinu. Naš zahtev je 7 neisplaćenih zarada, da se isplati radnicima koji su radili na koridoru 10, gde imamo legalno potpisan ugovor, raskid kupoprodajnog ugovora, deblokada računa. Nemamo osnovna sredstva više za rad, za održavanje putova. Imamo ugovorene poslove preko 1 milijardu, ali ne može da radi. I dalje insistiramo i trudimo se da to bude u roku koji je propisan. U kontaktima smo i sa bankama koji su praktično, s bankarima koji su voljni da saniraju Nivens grupu, da i oni malo pomognu nekim, kako da kažem, nekakvim ulaganjima u Nivens grupu, jer praktično sada ostali izvođači na trasi zaležu u finansijskom smislu potpuno za to. Napravili smo jedan sporazum o mirovanju obaveza, potpisali memorandum i time da se dogovorili da se deblokiraju sva preduzeća i sastava Nibes grupacije, znači sama kompanija Nibes i 10 preduzeća u sastavu te grupacije. Znači to treba da se završi u ovoj nedelji. U toku su konsultacije oko imenovanja jednog profesionalnog kriznog menadžmenta koji treba da vodi posao dok se pripremi plan reorganizacije.